To ti taj prič. Taj gas. Si normalno ti. Zašto? Kako se... Pa koga ja volim najviše da na svetu, tebe? Pođu reći, sad će mi ban izjaviti ljubav. Kad mi ban izjavi ljubav, kad... Pa ja te volim najviše na svetu. Volim ja te. Najviše na svetu, od svih. Verujem, verujem. A šta ti je? Pa volim te. Volim ja te. Pa, daš koga te volim? Jo, Bože, kad si ja tako lešim, isto sve volim. Sve volim. Ne, ja ne volim sve. Ja ne volim sve. Ja ne volim sve. Nju volim mnogo, majka mi moja. Treba da je bre, voliš! Veruj mi, ja sam rekao, ako ispadnem pre nje vođure, staj mi da umrem taj dan. Obavezno, da, ja isto. I da umrem taj dan i da kažem, hvala ti Bože. I to ću takav tekst napisati. Hvala im te Bože, što si me posao za drugu. I da gledam kako piša po svima. Da. E, ali da piša muški onako. Muški? Pa ja ne znam ni piški. Da ga otreseš onako. Treneš. Opališ. Po stolu. Ne, znaš šta treba napisati, draga? Piše i po svima i gazi sve pred sobom. Ti si novi vođa, Irma. E, da. Ja! Pa ja kad bi ispala, bila vođa, majke mi moje. Ja kad bi ispala, ja prvo, ako ispadem, ne bi da bilo kada. Biću vođa definitivno. Ali ti ne zapraš našu ljubav. Ja od prvog dana ovu ženu volim. Od prvog dana, pa nego što sam ovdje ušao. Pa kako da ne voliš? Od prvog dana, jebote, ne mogu da ti objasnim to. A znaš zbog čega? Pa to što ti kao svi oni, razumiješ? Njih boli. Ne, mogu da budem ja kao svi. Njih boli. Tebe ne boli, a njih boli. Nema da mi dijamanti spadnu. Njih boli. Ba, ne boli ih. Ne možeš veruješ koliko ih boli. Neverovatno. Pa ja ne obraćam pažnju. Bole, brati, kurčina. Kad si pametna. Ja, brati, imam svoj film. Ali ono mi je najgore. Najzanimljivije, ali onako, ali onako, baš ono kao, ne mogu sad da ne zanimim ovim, aj, aj. Ova mi je postala istražitelj. Ova, čekaj, ova mi je zaposlena u firmi kao istražitelj. E, alo? Istražitelj, ona je istražitelj. Ja sve gledam, ali igram i dalje. Kako mogu se svima da igram i da ih... Ja nikom ne gledam, ja se isključila, ajde. Plešem. Ne, ali... Ajde bre! Ja plešem, zavodim, volim, ja tepam kamer, samo bebice za... Malero, mali. Samo još nisam to izbavila, da nam kažu ljudi luda. Alo, ja za malo sa Denizom se poljubim, jesi normalno. Seri. Aha, ja, meni, nešto mi je rekla, ti si moj mali patuljak, bili moja. Kako ste svi moji mali patuljci? A kako ti je došlo ovako? A stvarno, ja sam patuljak, brate, odnosno na nju, ona brate. A mene ovako gleda? Ne, ovako, ovako. Ovako mene gleda? Pa tako i mene isto. Da, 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 da. A njemu ovako došlo, ovako. Ma sad ću idem da krneš ovako, boli me kurac. Krni. Oću, boli me kurac. Ajde, ako hoće. Peki, daj koji dinar. Ako hoće. Oću. Ako si džas, viš krni još ovako. Oću. Ja ću opet za barav kad se ljubi. Buma. Majke. Jednu da zavolim, Džo. Ej! Mama! Dobro ti se gej. Mama. Incest. Mami! Ali ona je mnogo lepa. Bam! Ona je mnogo lepa. Denis. Jeste, mnogo lepa. Ko lutka. Jeste. Ljudi, ta će biti najveća... Meni je ona okej. Okay. Skandalozna... Da, skandalozna ortodoksna. Znači, nije ne poljubim, jel? Da. Da. Meni je Deniz okej. Okay. Evo, sad ću vidim. Dobre, Deniz. Svarno ćeš poljubiti. Oću, da je, lažeš. Što? Zbog koga se... Ajde, ajde. Oću. Ajde. Oću, Bogu. Ajde. Oću, vodni džavo. Ja? Što da ne poljubim? Eno, ispodem cigare. Poljubi. Oću. Evo, šta? Posle, idemo se Deniz naraniti kokoš. Ej, ali evo, i posle idemo sa Denis naraniti kokoš. A ja kokoš, ja guske. A ti guske? Sam ja rekao, idi jebi ponija. Malo prije. Tomo. Ne, ja sam to rekao. Sam ko mene biseri, ti izjave. Ne, ne mogu, da žena me boli stomak, majke. Djora još učestvovala u kad si mene uhvati ludilo. Ja ne kontam što me boli stomak i danima me boli stomak. E, ja sad dana. Sediš. Ne pomaže ni probiotik, ova žena me urniša. I tek kad je ne vidim ima 12 sati, vam je bolje. Joj, ko je govno. Ko je govno, kako se govnar, pozbiran. Što me tražiš ako tako? Zato što te volim. A ja tebe volim. Ne mogu zima, smrzu se. E, to je ovo. Užas. Njem pogledala. Ovako.
Kako? Ovako, ovako. Oči, ma, ne može. E, ja ne mogu kako ste, koga ste ono imitirala, ono? Kako si ono? Ne, nekoga si imitirala onako jednog ovako. Aha, Milicu Mensura. Da, jebote. To. Vidi ovo, vidi ovo. Šta piješ? Koga imitira ovo? Milicu. Isto. Uzeo, brate, ja sam mislio na Blackjacku. Mala falirantkinja. Majke mi, sa 100 dinara sam uzeo 800 dinara. I ostali praznik. Tako si pijan kao motka. Ko sam vratio? Jednom i ja snapijem, imam 800 dinara. Kada ja sam uzeo 800 dinara, sam uzeo 800 dinara. E, mrš, tamo, mišla. E, nemoj da sunizuješ njoj. Njoj? Ja nju obožavam, ti nema, viš da ti u stvari, vladi se da ste pijani, vidi se da ste pijani. Prijebava se. E, ljubavi, što pijan misli, to trezan govori. Da ti kaže, što trezan misli, alo, alo. Što trezan misli, to pijan govori. Gledaj, odraš istara. Ej, Branije! Nemoj da diraš. Zajebavam se ja. Irma je najveći igrač ovdje. Najveći igrač, majke, najveći igrač.